Pod jebon jesenji dan. Čudi me da nema više šetača. Mada sad su u modi vikendice. Sve ono tamo van. Evo je nišava kod majke rođena. Ovo je nišava. Vidio sam nizvodno neke ribolovce. Eno, ova dečica tamo šetri. Šta sad ima od riba u nišavi, ne znam. A i to poribljavanje, morat ćemo da se zainteresujemo.